Poštovani gledalci televizije Carigrad, dobro večer i dobrodošli u prvo, da tako kažem, postizborno izdanje emisije Aktuel. Mi smo nekako navikli poslednjih godina, desetak možda čak, da sredinom decembra ili u drugoj polovini decembra gost televizije Carigrad i ove emisije bude prvi čovek grada, nezavisno ko je to. Već dugo je to gospodin Vladica Dimitrov i ja sam vas danas najavio kao predsednik privremenog organa opštine Dimitrovgrad, još uvek ste na toj funkciji, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ove godine izbori su tu malo poremetili tu dinamiku, otprilike kad gostujete obično pred Svetog Nikolu na televiziji Carigrad. Otprilike 17. i 18. je bilo taj neki termin. Tu smo sad malo promašili, idemo nešto koji dan kasnije, mada opet nekad sam imao mnogo. Gospodin Dimitrov, vi ste nosilac liste broj 1 Srbija ne sme da stane, pa nikako ne možemo pobegnemo od toga. Ajde da prvo čujemo kako ste zadovoljni rezultatima izbora. Pre svega na lokalnom nivou. Dobro večer vama, dobro večer našim i vašim gledaocima koji nas sada gledaju u direktnom prenosu. Jeste, bila je praksa nekada da pričamo o budžetu, o planovima za narednu godinu, decembra meseca. Ja se sećam jedne lepe emisije koja je bila negde tamo, ako se ne varam, 2012. godine, kada je bilo pravilo, znači da se, ili ne je bilo pravilo, nego je bila situacija, znači da se sa vođom tadašnje opozicije govori da predsednik opštine i tadašnji vođa, u stvari tadašnje opozicije, govore o budžetu, što je jako interesantno i trebalo bi uvek da bude uvedeno. Nakon toga se desile mnoge stvari koji nisu bile baš reprezentativne za Dimitrov, od smene vlasti, prekomponovanja i slično. Nakon toga i nismo imali neku pravu opoziciju i to mi je i šlagvort i uvod maltene u ovo što ću reći. Dakle, radujem se ovim izborima, odnosno radujem se izbornim rezultatima, ne iz razloga što je Srpska napredna stranka napravila epohalni uspeh. Napravila je odličan rezultat, ali više se radujem što ćemo konačno u parlamentu lokalnom imati pravu opoziciju i na kraju prave diskusije o svim pitanjima koje su važni za građane, a najbolje u stvari da građani vide ko kako razmišlja, ko je na kom stanovištu, ko kakve ideje ima, je upravo Skupština, gde se i opozicija i pozicija nadmudruju i gde u stvari kandiduju neke svoje ideje i svoje predloge, a da to građani mogu da čuju. I ja mislim da posle nekoliko godina kada Skupština naša lokalna i nije bila nešto atraktivna za gledanje od strane naših građana, da sada ovakvi izborni rezultati nude, bar u tom smislu, jedan viši stepen demokratije. A kakvi su? Znamo ih svi već. Ja ću reći samo ovako, mi nismo napravili sad neke velike i duboke analize ovih izbora, nije ni bilo vremena i prosto rečeno ima vremena da se bavimo time u narednim mesecima, moram da kažem, jer ovi izbori su nam pokazatelj nekih trendova, nekih zahteva, da kažem, građana. Rekao sam i u samoj izbornoj noći pokazatelj nečega gde smo možda grešili i nečega gde smo možda bili odlični. Dakle, to ćemo sigurno analizirati, zahtevaće i neke nove ljude i uvođenje nekih novih pravila. Ne govorimo o opštinskim pravilima, nego govorimo o našim stranačkim pravilima, tako da generalno bit će dublje analize. Ali ono što ja mogu da kažem ovako na brzinu, to je da su prvo izbori protekli s naše strane u fair atmosferi. Dakle, Srpska napredna stranka je na ovim izborima bila čuvar demokratije u opštini Dimitrovgrad. I to mogu mirne savesti da kažem, čuvar demokratije, pravilnosti na ovim izborima u opštini Dimitrovgrad. I ja znam da su ove stranke i Srbije protiv nasilja, verovatno, znači i druge opozicijne stranke dobile zadatke od svoje centrale da pokušaju da obore te izbore, odnosno da se izbori proglase nevažećim ili nešto slično, ali u opštini Dimitrovgrad, zašto ja hoću da pričam, jer ne mogu da govorim o nekim drugim gradovima i opštinama gde su bili izbori, ali govorim za opštinu Dimitrovgrad. Dakle,
ovde su izbori s naše strane bili maksimalno fair. Nisu bili fair sa strane stranke Srbije protiv nasilja ili koalicije stranaka Srbije protiv nasilja, zato što su stvarno pokazali nasilje na pojedinim izbornim mestima i kada dođemo do diskusije i o imenima i prezimena, bit će imena i prezimena. Vidim da me na društvenim mrežama pojedinci prozivaju i kažu kaži mi ime i prezime, slobodno, znači ko je napravio problem, znači na biračkom mestu broj 8 gađao hemijskom članove biračke komisije i slično, ali nema potrebe znači da govorimo imena, ljudi smo iz malog mesta, svi se znamo i na kraju sva imena su vrlo brzo procirkulisala. Ono što ja hoću da kažem je da Srpska napredna stranka nije učinila nikakav izborni prekršaj na ovim izborima, apsolutno, tako da su oni čisti kao suza u opštini Dimitrovac. I ovo što su građani glasali, znači ja sam i rekao i pre izbora da ćemo mi biti čuvari tih kutija zbog toga što sam se i plašio da će svi ostali ići logikom da su izbori nevažeći, da se ponavljaju i slično, ali pazite, ko gubi ima prava da se ljuti, a s druge strane mi nismo neko ko će to pravo da im zabrani, a opet nismo ni naivni da bi govorili znači, da su izbori bili nekorektni ili da nešto znači, bilo problematično, kada svi znamo da su izbori protekli u fair atmosferi s naše strane i kada znamo znači, da su rezultati izbora vrlo jasni i da se nalaze u kutijama, mogu svi znači, da pogledaju sve, apsolutno, svako ko je tražio uvid u birački spisak, uvid u rezultate, u šta god već, uvid u listiće, mogo je to da ostvari. Elem, Srpska napredna stranka u saradnji sa koalicionim partnerima osvojila je na republičkom nivou u Dimitrovgradu 53,13% glasova ili 2928 glasova, a na lokalnom nivou za grad Dimitrovgrad osvojila je 47,48% glasova ili 2606 glasova u apsolutnim brojevima. Dakle, to je daleko više nego protivničke strane ili u principu sa 15 mandata koliko nam sleduje u lokalnoj skupštini, dakle imamo apsolutnu većinu. Naravno, ja sam vam rekao da Srpska napredna stranka ne planira u narednom periodu da sama vodi vlast, odnosno sama vodi opštinu i da sama bude vlast, nego ćemo naravno pokušati znači, da razgovaramo sa ljudima koji su u ovim izborima bili na neki način uz Aleksandra Vučića ili na ovim izborima i na prethodnim ili u prethodnoj vlasti bili koalicioni partner Srpskoj naprednoj stranci. Tako da ćemo naravno sačekati znači, da se konačno svi rezultati objave, da se završi ova farsa sa nekim protestima i nečim, što kažem, svako ima pravo znači, da se ljuti kad gubi, ali nema pravo da traži nešto što nije moguće ili nema pravo da napada institucije, a nakon toga ćemo naravno verovatno posle Nove godine sesti i razgovarati, jer otprilike mesec dana nakon proglašenja izbornih rezultata je rok za konstituisanje Skupštine, još mesec dana preko toga rok za formiranje izvršne vlasti i to je otprilike negde rok za koji očekujem da će se sesti razgovarati sa budućim koalicionim partnerima i praktično izaći sa nekakvom koalicijom, programom za naredni mandatni period, dakle za naredne 4 godine. Ja moram da kažem, kada govorimo o izborima, nešto što sam osetio lično na svojoj koži i što ne bi volao da osetim ponovo i ne bi volao u stvari da ljudi to osjećaju, pogotovo znači, kada su u izvršnoj vlasti, pogotovo kada obavljaju jedan ovako odgovoran posao, jer pazite, prvo, predsjednik opštine je odgovorno lice u opštini Dimitrovgrad, broj 1 u smislu odgovornosti. Dakle, odgovornost za trošenje budžeta je na predsjedniku opštine. Može svako da pogreši, ali odgovornost snosi predsjednik opštine. Mi smo vrlo često predmet raznoraznih prijava, što uglavnom anonimnih, ali i svakakvih drugih prijava. Vrlo često znači, se nalazimo u policiji, u tužilaštvu, znači da objašnjavamo nekakve radnje. Znači, mi smo vrlo često predmet raznoraznih, kažem, prijava. Kada vi imate situaciju da na društvenim mrežama svako paušalno može da vas pljuje, da o vama pričaju svašta, da ste vi lopov, da ste, čito se sad skoro da smo u katastru, pa nemam pojma, nisam mogu da shvatim šta smo uradili, kao prisvojili smo nekakvu imovinu u Mazgošu pa smo prodavali za rudnik Mazgoš. Ima tamo, znači, na tim društvenim mrežama možete da svašta.
stvarno ću se potruditi da vidim šta kaže naš zakonik vezano za društvene mreže, za medije znam, ali za društvene mreže stvarno znači ne znam, jer svako ko nešto napiše mora da snosi svoju odgovornost. I ja sam i ovu kampanju vodio i ja sam bio prisutan na društvenim mrežama i ja sam imao neke svoje komentare na društvenim mrežama, ali nikog nisam neargumentovano napao, niti je rekao znači da je neko lopov, niti je rekao da je neko... Zakonić vrlo strogi. Jesu, ali ja mislim da i za društvene mreže postoji određena odgovornost. Ja sad vidim znači profile koji su praktično postojali pre nego što su izbori završeni, nakon završetka izbora nema tih profila. Znači to je očigledno da postoje lažni profili, ali i sa tih profila ljudi čitaju. Kažem, srećna okolnost, na primjer, da naši roditelji su stariji, pa nemaju društvene mreže i ne čitaju sve ovo, znači bi ih to stvarno pogodilo. Ono što ja slušam o sebi, o svom detetu i da ne govorim, znači na društvenim mrežama ono što čitam, to stvarno prevazilazi ne granicu dobrog ukusa, nego to stvarno predstavlja znači određeno delo. I ja bih voleo da svi ti ljudi u stvari jasno znači kažu šta je to istini, što oni to pišu i šta je tu predsjednik opštine kriv. Znači, vodite dijalog, napadajte sve ono što mislite, znači da je loše urađeno, govorite o onome što je vaša ideja, govorite kako bi vi trebali to da radite, nemojte znači da iskrivljujete sliku, znači da napadate mene u smislu da sam, ne znam, ovo, ono, znači šta god vam padne napad možete da pljujete. To stvarno mislim da niti je moralno, niti je zakonski ispravno, samo ću pogledati šta u zakonu znači nije od toga ispravno. Jer stvarno, ja nikog nisam napao, ne bih voleo znači da se ikada desi da ponovo znači neko bude napadnut na društvenim mrežama kao što sam ja bio napadnut, a ko ima društvene mreže može da čita svakakve bljuvotine o meni. Mislim, to stvarno, do sad se stvarno nikad nije desilo. Osim toga, znači osim tih stvari, pročitao sam još jednu stvar, oslobodili smo Dimitrovac, sad treba da oslobodimo i sela. Pa hoću da kažem, čisto da se zna kakvi su rezultati u Dimitrovdu. Vi ste doneli statistiku. Kakvi su, donao sam sve apsolutno, kakvi su rezultati u selima. Ovde je, ne, prvo ću vam pročitati pa ću vam pokazati grafičke prikaze. Dakle, mi smo osvojili preko 1500 glasova samo u gradu. Dakle, od 1 do 9 biračka mesta, to su znači Narodna biblioteka, stacionar gimnazije, Dečiji vrtić Gornji, Komunalac, osnovna škola, Centar za kulturu, Dečiji vrtić Donji, Konfekcija Sloboda, to su 9 biračkih mesta gde se glasalo u gradu i mi smo preko 1500 glasova osvojili upravo na tim biračkim mestima. Dok je oko 1500 glasova, znači naši glavni protivnici, to su Srbija protiv nasilja i Srpski pokret Dveri, 1500 glasova osvojili ukupno, zajedno. Ako me razumete šta hoću da kažem. Znači, na svim biračkim mestima smo bili daleko iznad zbira i jedne i druge koalicije. Dakle, ako kažete Narodna biblioteka, mi smo tu osvojili nekih 40% glasova, dakle, tačnije 39,72%, ili 114 glasova. Dok je, recimo, Dveri osvojio 51, znači od Dveri smo dobili 2, nešto puta više, a Srbija protiv nasilja 49. I od njih 2, nešto puta više smo na biračkom mestu broj 1. A od zbira njih zajedno smo opet više. Pa onda stacionar, tamo smo 50,51% osvojili. 198 glasova u stacionaru od 392 izašlih. 198 glasova je osvojila lista Dimitrov ne sme da stane. Dok su Dveri osvojili 51, dakle 4 puta više smo od njih, a Srbija protiv nasilja 59, skoro pa 4 puta više od njih. A duplo više od njih zajedno kad se skupe. Gimnazija 44,80% glasova, dakle 211 glasa je dobila lista Dimitrov ne sme da stane. Dok su Dveri dobila 82 i Srbija protiv nasilja 84. Opet smo znači dobili po skoro 3 puta više znači i od jednih i od drugih. U Dečijem vrtiću, u Svetosavskoj Gornji znači vrtić, dobili smo 51% znači glasova. Dakle, 130 glasa, dok su Dveri dobili 33, znači od njih smo dobili, koliko je to, 4 puta više, i Srbija protiv nasilja 34 i od njih 4 puta više. U kancelariji nadzornog organa, koja je sada Komunalac, dobili smo 35% glasova, ovde smo dobili najmanje glasova, 146, Dveri 67, Srbija protiv nasilja 78. Dakle, i u ovom slučaju smo dobili i od jednih i od drugih 2 puta više glasova, tamo gde smo bili najslabiji. Osnovna škola 48,98%, dakle 49%, dobili 240 glasova. Dveri 65, Srbija protiv nasilja 61. Znači po 4 puta više nego oni pojedinačno. Centar za kulturu, tu smo 38%, dakle to su nam dve najslabije izborne jedinice, Centar za kulturu i kancelarije nadzornog organa, dakle jedno 35, jedno 38%. Ali opet smo bili daleko iznad protivnika. Dakle tamo smo 172 glasa mi dobili, 52 Dveri, 126, tu je Srbija protiv nasilja bila nama najbliža, 126, dakle bili smo samo za 50% više od njih.
već u dječjem vrtiću imamo 41,50, u konfekciji voda 40%. Što se tiče prigrada, tu smo bili nešto bolji, dakle u prigradskim naseljima Lukavica osvojili 52,73%, Beleš 54,39%, Željuša Gornja 46,26%, Donja Željuša 49,36%, u Gornjem Dolu smo ostvarili najbolji rezultat od prigradskih naselja, da kažemo ne samo od prigradskih naselja, nego od sela u Ponišavlju u kojima još uvijek živi dobar deo ljudi, dakle u Gornjem Dolu 69% i u Gradinju 43,42%. Već su sela kao što su Kusavrana, Trnski Odroci, Donja Nevlja, Poganovo, Viški Odroci, Smilovci, Protobojnici i Kamenica, tu smo dobili nešto veće procente glasova, 90% u Kusavrani, 62% u Trnskim Odrocima, u Donjoj Nevlji 63%, 64% u Poganovu, 85% u Viškim Odrocima, 60% u Smilovcima, 70% u Protopopnicima i 68% u Kamenici. Dakle, ali u svim tim selima je ukupno izašlo nekih 300 glasača. Prema tome, rezultat koji je Srpska napredna stranka napravila je u gradu i prigradskim naseljima. Znači, nisu nas 300 glasača iz sela, znači nama dala pobedu. Možda su nam dala jednog odbornika i njima hvala na tome, jer su pokazali u stvari da su zadovoljni svime onime što smo mi radili prema selima, iako su nas prozivali da prema selima ništa ne radimo. A s druge strane, opet tamo gde je najveća koncentracija glasača, dakle u gradu i u prigradskim naseljima i selima Ponišavlja, Srpska napredna stranka je ubedljivo dobila većinu glasova. Kad kažem ubedljivo, u svim tim izbornim jedinicama osim jedne, znači smo bili više u odnosu na zbir i Dveri i Srbija protiv nasilja, a u svim apsolutno više od bilo koje druge liste koja se kandidovala na ovim izborima. Tako da, pobeda Srpske napredne stranke, odnosno liste Dimitrov ne sme da stane, je ubedljiva na svakom mestu. Znači, apsolutno nas ništa posebno nije, da kažem, izvlačilo, pa sad tamo su glasači bili za njih, oni su znači dobili u selima. Dobili smo na svim izbornim jedinicama, i u gradu, i u prigradskim naseljima, ponišavskim selima i udaljenim selima, ubedljivo. Znači, možete da vidite, nigde nisu ni prišli. I to ću vam pokazati grafički. Ovako izgleda grafikon, ono što ima Srpska napredna stranka, odnosno koalicija Dimitrov ne sme da stane, a to su svi ostali. Znači, vidi se da imamo više od svih ostalih. Ovo je to isto, znači, samo prikazano grafički i to po biračkim, po izbornim jedinicama. Evo, ovako grafički izgleda biblioteka. Evo gde smo mi i gde su ostali. Evo, to se jasno vidi po stupcu gde smo mi, a gde su ostali. Pa onda u stacionaru još ubedljivije. Evo gde smo mi, evo gde su svi ostali. Grafički izgleda ovako. Pa onda ovo je izborna jedinica broj 3, Gimnazija Sveti Kiril i Metodije. Evo naš rezultat, evo svi ostali. Gde su? I tako redom. Dakle, broj 4, dečji vrtić, evo gde smo mi, evo gde su svi ostali. Dalje, kancelar nadzornog organa gde smo bili najslabiji, evo kakav je odnos nas i ostali, znači tu smo bili najslabiji. Evo, pogledajte otprilike koliko smo bolji od prvog narednog, tamo gde smo bili najslabiji, to se jasno znači može vidjeti. Ovde u osnovnoj školi, gde smo bili skoro na, evo ga, to se jasno znači može vidjeti, na 50% u odnosu na ostale. Evo, ovo je Centar za kulturu, tamo gde nam je Srbija protiv nasilja bila najbliža, evo taj odnos otprilike kakav je, dakle i tu smo dobili za 50% više glasova od prve sledeće liste, već su svi ostali parametri i sva ostala izborna mesta sasvim drugačiji. To je tako otprilike, sad ja mogu da ređam sve, ali nema potrebe, znači imam apsolutno izrađeno za svako izborno mesto gde smo mi dobili. Mi smo bukvalno na svakom izbornom mestu dobili ubedljivo najveći broj glasova. I kažem vam, bez obzira što svako ima pravo, znači kad gubi, da se ljuti, nema pravo da vređa institucije i nema pravo, znači da vređa uopšte glasače, jer i sami glasači znaju da je po pitanju Dimitrovgrada, a ja mogu da govorim samo za Dimitrovgrad, apsolutno od strane Srpske napredne stranke i svih predstavnika koji su bili znači, ispred Srpske napredne stranke, ovi izbori su bili fair i maksimalno korektni. I svaki glas je prebrojan i svaki glas je tamo gde je trebao da bude. Vi ste malo pre rekli, pravit ćete koalicije sa svima koji otprilike mislite kao i vi, s kojima ste dogovorili, sa kojima biste mogli da radite. Kada možemo očekujemo novu opštinsku vlast? Pa ja sam vam rekao, otprilike... Rekli ste otprilike, ali da ponovimo možda... Znači, do nove... Gledajte, ako ćemo iskreno, večeras ističe prvi taj rok za proglašenje izbornih rezultata, ako nema prigovora, ima prigovora,
pa će verovatno postojati još jedan rok, mislim od 72 sata, za koje je potrebno da lokalna, odnosno opštinska izborna komisija odgovori i proglasi rezultate izbora na lokalu. Onog trenutka kada budu proglašeni konačni rezultati izbora, postoji rok od 30 dana neophodnih da se konstituiše skupština. To će biti znači negde realno krajem januara. Znači krajem januara je rok da se konstituiše skupština. Pratit ćemo kakva je situacija i na republičkom nivou, tamo gde je Srpska napredna stranka sa koalicionim partnerima ima svoju apsolutnu većinu i u odnosu na tu dinamiku ćemo se i mi voditi, odnosno usmeravati. Mi ćemo sigurno razgovarati sa ljudima koji su nama bliski i pre toga, što ne znači da ćemo napraviti bilo kakve koalicije, ali ćemo razgovarati, probati otprilike da vidimo da li su nam stavovi približni i da li mogu da se približe, sigurno znači da svako ima neke svoje ideje i svoje želje na kraju krajeva, ali da li možemo da budemo bliski, da u korist građana izađemo sa nekakvom koalicijom koja će, ajde da kažem, staviti nekoliko tačaka koje su zajedničke i koje će probati, da ne kažem morati jer to ne postoji, ali probati i truditi se da to sve što kaže i ostvari. I ja se nadam da ćemo mi već negde, kažem, krajem januara, ono trenutka kada treba da izaberemo i predsjednika, odnosno da konstituišemo skupštinu, ne mora da se izabere čak ni predsjednik skupštine, dovoljno samo da se potvrde odbornički mandati, ali ja se nadam da ćemo tada već imati mi smo do sada bar uvek imali u to vreme kompletno izvršnu vlast, dakle tada se birao i predsjednik skupštine, sekretar, zamenik predsjednika skupštine, birao se predsjednik opštine, zamenik predsjednika opštine, većnici, dakle čitav tim lokalne vlasti se birao na toj sednici i ja se nadam da ćemo mi isto tako negde krajem januara izabrati vlast, odnosno do tada će se znati i ko će činiti ovu koaliciju. Ja sad ne mogu znači da kažem na pamet ko će činiti koaliciju, ali su se otprilike ljudi sami na neki način opredelili na koju stranu idu, tako da to nije teško pretpostaviti, jedino ako postoje znači nekakva ozbiljna neslaganja. Vi ste malo pre rekli jednu rečenicu koju ja malo čitam između redova. Treba pomislimo i kod nas šta nije bilo u prethodnih godina u redu. Da li to znači da i kod vas će u samom SNS-u biti nekih promena? Pa morat će da bude znači nekih promena, ako ništa drugo, bar u instituciji. U svemu. Znači, kad kažemo u SNS-u, pitali ste me u SNS-u nekih promena, mislio sam na političku organizaciju, odnosno opštinski odbor Srpske napredne stranke, naravno da će u njemu biti promena i sam odbor će morati malo aktivnije da radi i aktivnije znači da bude među građanima, dakle svi ljudi u tom našem glavnom odboru Srpske napredne stranke, a s druge strane buduća opštinska vlast će definitivno morati mnogo više da sarađuje sa građanima nego što je u ovom trenutku bilo. Kažem, mi smo imali i prijeme i razgovore stalne s građanima. Čuo sam jednu primedbu u toku predstavljanja izbornih lista, znači da ne treba samo od izbora do izbora posjećivati građane, pa mi ih nismo posjećivali samo od izbora do izbora, mada su izbori svakakvi u opštini Dimitrovgrad bili maltene svake godine, kad kažem bili lokalni, republički, predsjednički, izbori za nacionalni savjet, za mesne zajednice, sve su to znači bili izbori kada smo mi bili među građanima, ali bi više morali da, kako da kažem ja to, ne da utičemo, nego da podstičemo građanski aktivizam. Jer vi imate situaciju da u Dimitrovgradu na raspravama, javnim raspravama, niko ne dođe. Ili dođe jedno lice, ili do 5 maksimalno. Znači na javnim raspravama, o bilo čemu. Kad govorim znači, na javnoj raspravi o budžetu... 5 je bilo odavno koliko se jesi. Kad govorim znači, o javnoj raspravi o budžetu, kad dođe znači, na javnu raspravu gde se govori o budžetu za narednu godinu, dođe jedno lice ili 2 ili 3. Znači, to se vidi da je prisutna nezainteresovanost građana. S druge strane, kada pogledate izborne rezultate, mi smo ovlaš prešli preko toga i vidjeli gde smo ostvarili najmanje rezultate, pa mi smo najbolje rezultate znači, napravili tamo gde ništa za te ljude nismo uradili. Znači, tamo gde smo asfaltirali ulice, tamo su nam najslabiji rezultati. Kad pogledate, znači, ili mi nismo znali šta njima treba, ili su ljudi na neki način, pošto kažem vam, nisu aktivno učestvovali u svemu tome, ispada da mi nismo uradili ono što su oni očekivali. A da s druge strane, tamo gde ništa nismo uradili, gde ljudi ništa nisu posebno očekivali,
tamo imamo odlične rezultate. Dakle, morat ćemo mnogo više da razgovaramo s ljudima, da vidimo pre nego što uopšte odlučimo šta ćemo da radimo, bez obzira što, pazite, bez obzira što, kada bi pitali ljude svakog pojedinačno, svako bi gledao, znači, da se reši njegova imovina, njegovo dvorište, njegova kuća, i to je tako, to je normalno. Znači, vi kao predstavnik većine morate, znači, da donosite neke odluke koje se neće dopasti pojedincima, ali generalno mora, znači, da budu od koristi za većinu. Bez obzira na to, znači, kažem, morat ćemo i daleko više s njima da razgovaramo pre nego što donosimo odluke o nekim infrastrukturnim projektima, da prvo pitamo njih šta je to što oni hoće u stvari. Da li oni hoće ovo ili ono, da ne shvataju, znači, da je to palo sa neba ili, pa dobro, ajde, ako već to rade, neka ga završe. Znači, nije u tome poenta. Jer budžet opštine nije veličine budžeta grada Beograda, pa da možda pokrije apsolutno sve. Znači, kod nas budžet pokriva uvek prioritete. Znači, ako je jedno naselje u pitanju, budžet mora da pokrije prioritete tog naselja. I ako vi to ne prepoznate, ako, znači, mislite da su to ulice, a oni vas na izborima kazne, znači da niste prepoznali koji je prioritet. Znači da se oni nisu bili aktivirali ili vi na neki način niste uspeli njih da aktivirate, da shvatite koji je njihov prioritet i šta je to što njima bilo potrebno. Tako da kažem, morat ćemo mnogo više da ulazimo u relacije sa građanima, u diskusije, koliko god, znači, to građani na neku stranu, znači, bili pasivni, morat ćemo da ih aktiviramo. Jer jedino njihovom aktivacijom možemo da čujemo sve ono što oni hoće da nam kažu. Da li će upravo ti prioriteti građana sa kojima ste razgovarali u kampanji biti prioritet budućeg budžeta, da kažem? Znate kako, ovaj budžet je napravljen po uzoru na prethodnu godinu. Sigurno će ići određene izmene ovog budžeta, zato što mi smo žurili da napravimo budžet da ne bi ušli u period privremenog budžetiranja, što je loše za sve institucije, za sportske klubove, za medije, za nevladin sektor, za sve. Ne, loše je za sve. Za socijalu. Ne može, znači, nijedan konkurs, znači, da bude raspisan, nijedan nabavka, znači, ne može praktično, znači, da bude rađen. I mi smo zbog toga usvojili taj budžet koji je nalik budžetu iz 2023. godine, dakle budžet za 2024. godinu. Naravno da će on pretrpeti određene rebalanse, naravno da će se vidjeti šta je to što treba da se radi. Ali kažem, 2024. godina će biti godina kada ćemo probati da aktiviramo građane naše opštine, da čujemo šta je to što njih ozbiljno muči. Čuli smo, znači, da ih muči u kampanji i prelaz granični, ali to smo radili. To je nešto što smo i rekli, znači, da smo, što se naše strane tiče, završili. Čuli smo, znači, da ih muči fabrika. To je nešto smo razgovarali pre izbora i očekujem da će posle izbora to da da rezultat. Čuli smo, znači, šta ih muči, ali nismo, znači, shvatili do kraja koji reon, koja regija, koje ulice u stvari imaju kakav problem. Da li problem imaju sa bujičnim vodama, da li imaju problem sa neasfaltiranim ulicama, da li imaju problem sa kanalizacijom ili imaju problem sa vodovodom. Svi reoni, znači, grada imaju drugačije probleme. I ne možete vidjeti, znači, da ako je asfaltiranje ulica nešto što je prioritet u centru ili oko centra, da to bude prioritet u Čujpetalu. Tamo je prioritet, znači, da dođu do vode, ovi delovi, znači, koji su iznad rezervara. Znači, do njih mora, znači, da se dođe, njima je vodosnabdevanje prioritet. U reonu Prtelaškog i Paskašijskog puta dobrim delom im je prioritet u stvari rešavanje s jedne strane vodosnabdevanja, a s druge strane i atmosferskih voda, koje im bukvalno ulaze u dvorišta. Znači, bukvalno im ulaze u dvorišta. Dakle, kažem, specifičnosti su takve da ne možete da idete logikom, dajte, znači, da asfaltiramo sve one ulice koje su loše. Neko će pre da trpi lošu ulicu nego što će trpi da nema vodu. I obrnuto. Znači, generalno mora, znači, da se svuda vidi šta je konkretno prioritet u tom naselju i da se upravo da se lociramo i da se skoncentrišemo na rešavanje tog prioritetnog problema za građane. I to ćemo sigurno uspeti u narednom periodu. Kažem, tu smo uvidjeli grešku. Ja nisam hteo to da pričam pre izbora, nije ni bilo potrebe, rekao sam, znači, da smo uvidjeli neke greške. Na kraju krajeva upravo su ti izborni rezultati pokazali to što smo i pretpostavili u samoj izbornoj kampanji. A to je da definitivno imamo i dalje većinsku podršku našeg naroda, odnosno većinsku podršku naših sugrađana, da oni to nisu otkazali, ali da imamo određena kolebanja tamo gde nismo pravilno procenili prioritete, šta je to za njih ključno bitno u ovom trenutku, a šta smo mi radili. Jer mi smo dosta toga radili. Ali kad radite negde nešto, a njima to nije bilo prioritet, ne možete dobijete nagradu tamo. Šta je prioritet u zdravstvu i socijalnoj politici u budućem periodu? Pa ako ćemo iskreno, tu nema nekih grešaka, da se razumemo. Što se tiče zdravstva, vi imate zdravstvenu zaštitu našeg stanovništva koja je stvarno na jednom visokom nivou.
Možda bi mi voleli da imamo i klinike i bolnice i taj tercijalni sektor, ali to je nerealno, niti će ikad niko moći, znači za grad koji ima manje od 10.000 stanovnika da dobije bilo šta od toga. Međutim, mi kao grad koji ima manje od 10.000 stanovnika imamo dom zdravlja koji je opremljen vrhunskom opremom. Mi ćemo najverovatnije, ajde ne mogu da kažem sad 100%, iako sam dobio obaveštenje od ljudi, ali najverovatnije ćemo dobiti mamograf. Znači i mi, i to vrlo brzo. A mi već imamo opremljene prostorije, znači za tako nešto imamo radiologa koji zna da čita mamografije, dakle, mi smo spremni, samo nam treba aparat. Znači, za razliku od babušnice, mi smo spremni odmah da krenemo da radimo, to je oprema, to je jedan aparat koji apsolutno nismo očekivali da će ikada doći u opštinu Dimitrov, ali politika predsjednika Vučića, politika Napredne stranke i Ministarstva zdravlja da svaka lokalna samouprava treba dobije mamograf da bi bili uspešniji u borbi protiv karcinoma dojke je nešto što i nas stavlja na listu domova zdravlja koji će dobiti mamograf. To je recimo nešto što je vrhunsko. To je oprema koja košta preko 200.000 eura. Znači to je nešto što opština Dimitrov teško da bi mogla baš da izdvoji i teško da bi moglo da se kaže da je prioritet. S druge strane, prioritet doma zdravlja je sanitetsko vozilo. I mi znamo da trebamo u budžet da stavimo za 2024. godinu sanitetsko vozilo. Probat ćemo da vidimo da li postoji neka projektna osa gde bi mogli da izvučemo to vozilo od Republike. Ako ne postoji, naravno ćemo iz budžeta izdvojiti sredstva i kupiti sanitetsko vozilo. Mi smo, tako reći, čitav vozni park doma zdravlja opremili. S druge strane imate zgradu koja je energetski efikasna, koja je već završena, ima kotao na pelet, ima svoju fasadnu izolaciju, ima apsolutno sve i funkcionalna, dakle zgrada je stara, ali skoro u potpunosti renovirana i vi imate jedan stvarno izvanredan dom zdravlja. Što se kadrova tiče, tu se situacija malo popravila, imamo sad specijalizanta za biohemiju, nismo uspeli da se izborimo za internu medicinu, nisam siguran da ćemo moći kako nam pada broj stanovnika i da se izborimo za specijalistu interne medicine, ali ćemo, kao što smo sačuvali doktor Goška dok je on u mogućnosti, biološkoj mogućnosti, znači kao starija osoba da radi i doktor Kudokicu, pneumoftiziologa, kao što smo njih sačuvali da rade određeno vreme koliko mogu i koliko su potrebni našem stanovništvu. S druge strane smo obezbedili specijaliste da rade u domu zdravlja i mi upravo je danas raspisan konkurs za sledeću godinu da ne bi bilo pauze u radu specijalista i da oni nastave praktično od januara da rade i dalje sa našim stanovništvom. Tako da po pitanju zdravstvene zaštite vi imate jedan odlično uvežen sistem, uvezan sistem, već imate i mlade lekare koji su došli, jedno vreme smo bili u problemu sa lekarima, već imamo sad i mlade lekare koji su došli, tim koji se polako pravi, probat ćemo neke od penzionera da zadržimo u skladu sa zakonom, ukoliko oni naravno to žele, da bi praktično sačuvali i taj vid zdravstvene zaštite koji imaju ljudi sa velikim iskustvom i na kraju krajeva po pitanju zdravlja, kažem, vi smo uvek bili majka domu zdravlja i to ćemo nastaviti da budemo. Po pitanju usluga socijalne zaštite, tu stvarno ne treba govoriti dalje. Ono što bi trebalo da bude novina, kažem, o tom ćemo pričati, to su dve stvari, jedna zasigurno, to je fond za krizne situacije. To znači da ćemo morati, videli smo to godinama unazad, da mi kao lokalna samouprava, iako građani misle da mi možemo bilo kad i bilo gde da pomognemo finansijski, građani misle ako se nešto nekome desi ili bilo šta bude problem. Govorim recimo bolesno dete, pa treba hitno da se obezbedi novac za nešto, za lek na kraju krajeva. Znate vi da opština Dimitrovgrad nema mogućnosti da to da. Nema nikakve mogućnosti. Mi smo se snalazili kako smo znali i umeli i to stvarno na ivici zakona kažem, ali svesni da niko normalan neće da nam zameri zbog toga, pa mi smo bukvalno našim vozilima transportovali sve naše teške pacijente godinama unazad. Da li treba Beograd, da li treba Sofija, da li treba Skoplje, bilo gde. Znači, verujte mi kad vam kažem, svima, pogotovo kad su mladi u pitanju bili, na raspolaganju je bio vozni park opštine Dimitrov. I to ljudi znaju samo oni koji su imali muku i bolje da ne znaju ostali. To znači da nemaju muku. Drugo, shvatili smo upravo da nam treba takav fond, ne samo zbog ovoga, nego su se dešavale neke situacije. Izgorela je kuća ljudima u Senokosu. Mi osim, da pozovemo građane, da se javljaju dobrotvore, da pomognu, mi nemamo
jedan mehanizam da iz lokalne samouprave izdvojimo sredstva i to rešimo. I upravo je ovo, taj fond za krizne situacije, mehanizam koji će postojati da se pomogne i tim ljudima, i toj deci, znači, koja su bolesna, i tim ljudima koji su pretrpeli štetu od migranata, džabe im šta god kažu, kad migranti ne mogu da im nadoknade štetu, ni na koji način. Probat ćemo, znači, da to svedemo s jedne strane u razuman okvir, a s druge strane da ljudima kojima je stvarno neophodna pomoć imamo tu liniju da možemo da im pomognemo. Dakle, to je nešto što će se sigurno, znači, desiti ako se to može svrstati u socijalnu zaštitu, u socijalu, onda je to tamo. I još nešto što je nama trenutno na pameti i što možda smo nekad spomenuli, možda i nismo, probat ćemo da u sklopu pokušaja da neke porodice iz Bugarske vratimo da žive u Dimitrovgradu, neke naše mlade, vratimo, znači, da žive, nismo spomenuli u kampanji. Sigurno u kampanji nismo spomenuli, znam sigurno, zato što to jesmo spomenuli a možda ste vi u stvari to poveli kroz kampanju. U obezbeđivanju uslova za te porodice. U toku razgovora, znači, sa jednom od tih porodica, jesmo spomenuli nešto, ako to smatrate kampanjom, onda okej. Dakle, postoji to sam vam rekao i tada u kampanji, to u kampanji jesam pomenuo, da postoji zakonska odredba u Republici Bugarskoj da oni mogu da rade od kuće, ali samo u granicama Republike Bugarske. Probat ćemo da sa njihovim parlamentom da aneksiramo to. Ne, to nije iz priloga, to je u kampanji bilo. Da aneksiramo taj njihov zakon, znači da možemo i mi da uđemo tu, a ono što nisam pomenuo, to je upravo ovo, a mi ćemo probati, znači, da obezbedimo sredstva da tim ljudima koji se vraćaju, isto kao što kupuju kuće socijalno ugroženim porodicama, samohranim roditeljima, samačkim domaćinstvima i slično, ono što smo radili mladima, da tim osobama, znači, obezbedimo krov nad glavom. Da ne budu, znači, kad se vrate kod roditelja, ako nemaju, znači, da probamo da njima obezbedimo kuće. Da li će one biti u gradu, u prigradskim naseljima, zavisi od toga gde se kuće nude, ali da li će biti jedna ili dve u toku godine, nema veze. Probat ćemo da na neki način pokažemo da nam je stalo da se ti ljudi vrate i da ovde podižu svoju porodicu i da odavde rade, ovde žive. Znači, probat ćemo na neki način da i njih vežemo za grad, odnosno, znači, da stvore sliku i utisak, da se stvarno brinemo njima i da nam je stalo do njih. Tako da će to sigurno biti dve neke nove ose koje bi trebalo da se rade. Znam da ste umorni, gledam da skačem sa teme na temu, da što pre završimo emisiju, ali ajde privreda i poljoprivreda u par rečenica, onda bi da kažete par rečenica više o sledećem pitanju koju ću da vam postavim, a to su ugostiteljstvo i turizam. Da li smatrate da ugostiteljstvo i turizam mogu budu nešto za Dimitrovgrad, za Caribrod, što u budućnosti da može da donosi mnogo novca ovde i da mnogo ljudi žive od toga? Tu ima dosta prostora za sve, da se razumemo. Tu ima mnogo prostora i lokalna samouprava mnogo toga može da pomogne. I sad da je. Slušajte me, jeste, da je. Ali kada bi ljudi bili više preduzetnički nastrojeni, mi bi mogli da sve te programe prilagodimo njima. Znači, mi sad imamo jedan širok spektar pomoći koju dajemo. Taj širok spektar po pitanju stočarstva nije dao rezultat. Vi ako sad ja nemam te podatke, ali možemo da izlučimo podatke, ali ako uzmete podatke šta je opština Dimitrovgrad od nekih 2000. godina, 2000, koju ja znam, recimo 2010. godinu znam. Od 2010. znači pa na vamo, šta je opština Dimitrovgrad dala za mlečno govedarstvo, šta je dala za stočarstvo, znači za kupovinu raznoraznih dakle, junica, mislim, samo smo jedne godine podelili skoro 200, znači, ne, 130 tada, znači, steonih junica, simentalske rase. Svake godine smo delili po 10-20 u jednom trenutku. Dakle, mi kad pogledate, mi smo podelili u zadnjih 15-20 godina, pa sigurno 300 grla kvalitetne, 300 krupne stoke, bar 300 grla krupne stoke kojih nema. Sad, na primjer, da je to sve bilo onako kako treba da bude, pa da nam svako vrati, znači, po jedno telo, odnosno steonu junicu, kad bude, pa da podelimo nekom drugom, pa drugom, pa to bi sad, znači, bilo jedno čudo stoke u opštini Dimitrovgrad. Ali nema ih. Jer su svi gledali, znači, da prođu tu, pa sad kad ne mogu, tražili su način kako da im oprostimo, neće da vraćaju jer ne mogu više da vrate, nemaju više stoku. Dakle, kako da vam kažem,
mnogo toga smo i mi izašli u susret našim sugrađanima, jer u protivnom bi morali znači, da bukvalno sve dovedemo na rub egzistencije. Kada bi svako morao znači, da vrati ono što mu opština pomagala, doveli bi 90% ljudi na rub egzistencije. I mi smo svesno prećutali to da bi jednostavno ljudi mogli da žive. Ali kažem vam, kada bi bilo preduzetništva u opštini Dimitrovgrad, malo više izraženog, bilo da su u pitanju objekti za turizam, objekti za smeštaj, na to mislim, ili su u pitanju male proizvodnjači za, ne znam, ajvar, za ljutenicu, za džemove, za med. Evo, jedino udruženje pčelara konstantno znači, ima zna šta hoće i mi njima konstantno pomažemo u granicama koliko njima treba ili koliko mi možemo. Ali generalno oni bar su nekako definisani. Stočari nisu. Mi nemamo udruženje stočara koje zna šta hoće i na koji način da se njima pomogne. I šta može da vrati društvu. Ratari, skoro da ih nema. Povrtari, skoro da ih nema. Znači vi nemate, mi smo probali plastenike da podelimo znači, nekim ljudima, ja vam tvrdim da u ovom trenutku bar 5 plastenika ako rade od svih plastenika koje smo mi podelili. A to je moglo znači, da bude i ohoho, ako ništa drugo, bar dodatni izvor prihoda za neke porodice koje imaju minimalce ili male plate. A za neke, znači, izvor hrane na kraju krajeva. Ali nama je granica bila uvek to što nam je blizu, nama je granica uvek bila mnogo primamljivija nego bilo kakav posao, nama je uvek bilo lakše znači, da pređemo preko granice i da tamo znači, nešto zaradimo nego da se bavimo ovim poslovima i tu takođe leži jedan od važnih razloga što taj sektor u Dimitrovgradu nije razvijen, iako postoje uslovi znači, da se on razvije. Kažem, opština Dimitrovgrad može, zavisno od toga kakva bude javna rasprava i kakva bude želja svih tih poljoprivrednika, da će sredstva biti pomerana na jednu ili na drugu stranu, opština Dimitrovgrad je spremna da radi to. Ali ne može opština Dimitrovgrad, niti ljudi iz opštine Dimitrovgrad da čuvaju stoku. Niti mogu znači, da obrađuju zemljište, niti mogu znači, da sade povrće u plastenicima. Dakle, moraju ti ljudi koji žele to da rade, da dođu bukvalno u opštinu i da dobiju od opštine sve ono što opština može da ponudi u datom trenutku. Ja sam bio najsrećniji kada takvi ljudi dođu. Ja sam rekao, mi smo za mlade raspisivali konkurse, da dođu sa idejom, evo, hoću da radim ovo. Ok, mi ćemo da damo znači, novac. Nećeš biti ni obavezi da ga vraćaš. Samo se prijavi 2 godine da budeš na birovu, da bi mogao praktično na neki način da i sam imaš obavezu da nešto radiš. I probaj. Mi smo bili spremni znači da damo svima, bez obzira koliko ih ima. I niko se nije javio. Mi smo prvo mislili da 10 miliona koje smo odvojili za mlade je velika svota. A pa smo vidjeli da se niko nije javio. Da iz godine u godinu smo samo smanjivali taj budžet. Jer ih nema, ne javljuju se. I mogu da nas krive da mi nismo razvili aktivizam kod mladih. Ja stvarno, evo sada, posle izbora, molim sve ove organizacije koje se bave mladima, izvolite, dođite u opštinu, dajte napravimo sastanak, da vidimo, da čujemo predloge, da vidimo šta je to što mi ne vidimo, a kako bi vi u stvari aktivirali mlade. Ajde da probamo, ali da ne bude posle, znači kad dođu sledeći izbori, aha, vi ste dali nevladinu organizaciju osveženje, vi ste dali nevladinu organizaciju ovoj. Uvek ćete dati, jer te nevladine organizacije kad se skupe, one imaju ideju kako da aktiviraju. A da bi aktivirali, opština Dimitrovgrad mora da odvoji određena sredstva. A ako bude neuspeh, moramo da kažemo pošteno, sve to što se radi nije sigurno da će uspeti. I nemojte posle nas prozivati što smo pokušali ili dali novac da pokušamo da aktiviramo mlade. Biće prilike, Borise, biće prilike da govorimo o svakom pojedinačnom sektoru, segmentu budžeta, kako god. Onog trenutka kada se napravi lokalna vlast, kada se izađe sa osnovnim idejama, prioritetima, sa tačkama koje bi koalicija trebala da ostvari, kada govore i koalicioni partneri, kada govore budući većnici, resorni, znači neko ko će biti zadužen za neke stvari, imaćete prilike, verovatno da kroz emisije, ja bih volao da kroz emisije dođemo do nekih priča, gde će i građani da učestvuju, da prosto, znači, zainteresujemo i građane da i oni učestvuju za neke stvari, da ne bude ukrali ste, uzeli ste, ljudi, niti sam ukrao, niti sam uzeo, pošteno sam zaradio sve ono što sam zaradio kao lekar, da vam kažem, nikad biznismen nisam bio, ali kao lekar jesam dobrostojeći lekar. Hoću da vam kažem, hoću da pomognem, deo sam te političke priče s jedne strane zbog toga što živimo ovde u ovom gradu, porodica mi živi u gradu i bez obzira što mi supruga radi u Nišu, ona je, ja mislim, jedina osoba koja stalno putuje svaki dan Dimitrovgrad, Niš i živi u Dimitrovgradu. Nije prijavljena, znači, na neko drugo mesto, tu je, gde jeste, porodica mi je tu
I ja sam stvarno zainteresovan da ovde, ne da zainteresovan, ja sam se odlučio da ovde živim. Zato se i bavim politikom. I zato i smatram da svako ko misli da nešto vredi ili da nešto možda pomogne gradu, mora da se bavi politikom. Jer politika je ta koja vam sutra diktira čitav život, koncept života u tom malom gradu. I naravno, nas sve u politici vodi inat, da se razumemo. Znači, i onog trenutka kada mislimo da smo umorni i kada mislimo da treba da stanemo, kada vidimo da su nam protivnici jedni te isti i kada nas izazivaju na način da se pokazuju da su oni ti koji su glavni, vodi nas i inat, moram da priznam, i kao i mene, da pokažem, znači, da još uvek nisu. Da još uvek nisu. Gospodine Dimitrov, ja neću stvarno više da zadržavam, znam i opet ću kažem. Ne, nisam umoran, da se razumemo, nisam ja umoran, bez obzira na posao koji radim. Ostale još par tema o kojima možemo pričati, rekli ste imaće vremena. Poslednje pitanje za večeras, mogu li građani da budu sigurni da će budžet u 2024. biti stabilan, da će imati opštinsku stabilnu vlast i da neće biti problem? To je to. Prvo, građani su to u stvari postigli na izborima, da se razumemo. Građani su i glasali za sigurnost svega ovoga. Znači, da su građani eksperimentisali, onda možemo da pričamo, pa vidjet ćemo da li će biti sigurno, nesigurno. Građani nisu eksperimentisali, dali su najveće poverenja upravo listi ili stranci koja je vodila do sada opštinu Dimitrovgrad, gde je u ovog trenutka u budžetu negde preko 130 miliona raspoloživih sredstava. Kad kažem, znači, neću kažem viška sredstava, nego u ovom trenutku na računu budžeta stoji 130 miliona dinara, dakle, sredstva koja u svakom trenutku mogu da budu operativna za mnoge stvari, dakle, sredstva koja garantuju stabilnost budžeta. S druge strane, vi imate ostvarenje budžeta, mi smo danas upravo na sednici privremenog organa diskutovali o ostvarenju prvih 9 meseci i mi posle dužeg broja godina imamo bukvalno ostvarenje od 75% koliko i treba da bude ostvarenje za 9 meseci. Dakle, mi ćemo ostvariti budžet malte ne onako kako smo ga planirali. I kad govorimo o budžetima koji su nekad bili 900 miliona ili milijardu, to su bile samo nerealne slike koje su stajale onako i ispunjavale se sa nekih 40 do 50%. Jer budžet opštine Dimitrovgrad je bio 500-600 miliona. Budžet opštine Dimitrovgrad koji će biti ostvaren u ovoj godini je 820 miliona. Na kraju ćete vidjeti, dakle, po našoj projekciji trenutnoj, 820 miliona će biti prihodna strana ostvarena u budžetu za 2023. godinu. To je ozbiljan budžet. Ako vi kažete, znači, da je jedna babušnica koja ima više privrede nego opština Dimitrovgrad ostvarila nekih 460 ili 500 miliona dinara, za Belu Palanku neću ni da govorim, obzirom da je ona baš devastirana opština. Znači, opština naše veličine koja ostvari budžet od 820 miliona pokazuje, znači, da je vlast koja je vodila opštinu u toj godini bila i tekako mudra i znala kako da vodi finansije jedne opštine. Tako da, kažem, kad su građani dali nama poverenje, oni su znali da glasaju za stabilnost i to će i dobiti. U svakom slučaju, budžet neće biti ugrožen ni na koji način, plate i sve ono što iz budžeta se izdvaja, dakle, sport, socijala, mediji, nevladin sektor, socijalne usluge, svi direktni i indirektni korisnici budžeta, komunalne usluge koje se izdvajaju iz budžeta opštine, sve će to biti onako kako treba da bude, specijalisti, dakle, bit će i investicija u infrastrukturu, u neka nove oblasti, verovatno i u radnu zonu. Dakle, budžet će biti stabilan i u naredne 4 godine i tu nemate potrebe, znači, da se brinete. Ono što ja mogu samo poručiti građanima, na kraju hvala im na glasovima koji su nama dali, na poverenju koji imaju u nas, iako smo dugo već na vlasti. Dakle, tako reći, Srpska napredna stranka je u 2 mandata ovde, znači, na vlasti i opet smo dobili poverenje građana. Na tom im hvala. Ono što mi je bitno, želeo bi da se mnogo više aktiviraju, ne samo mladi, svi građani, da se više aktiviraju, odnosno, znači, da idu sa raznoraznim idejama kako da poboljšaju svoju sredinu, svoj reon, svoju ulicu, svoje mesto, pa ćemo tako, znači, podići i na nivo grada i na nivo opštine. Dakle, probajte, znači, da razmišljate šta je ono što bi vi radili za svoju ulicu i svoj reon i da na neki način se aktivno uključite u ideje, projekte lokalne samouprave kako bi svima nama bilo bolje, odnosno kako bi svi mi bili nešto zadovoljniji nego što smo bili, recimo, prošle godine. Gospodine Dimitrov, hvala vam na ovom gostovanju emisije Aktuelno i otprilike vas očekujem negde tamo, kako ste i sami rekli, krajem januara, početkom februara, da ponovo pričamo o novim planovima i onoma što je urađeno, a vi, poštovani gledaoci, ostanite uz kanal Televizije.